Kako raste, vaspitava se i školuje čovek 18. veka. U šta veruje? Zašto je razum ključna reč prosvetiteljstva, novog idejnog pravca koji u to doba nastaje? Šta je danas od prosvetiteljskih ideja ostalo značajno? Koje se društveno-političke, saznajne i tehnološke promene sustiču u decenijama od druge polovine 18. i početka 19. veka? Kako to oblikuje nekog ko u to doba želi da se obrazuje? Da li imamo svest o tome da je temelj današnjeg obrazovanja postavljen baš u to vreme? A da je čitav kosmos znanja, misli i ideja doneo dolazeći u ustaničku Srbiju 1807. godine nekadašnji monah, prevodilac, učitelj, prosvetitelj i pisac Dositej Obradović. Studijama u Halu. Za njega je univerzitet mesto božestvenih nauka i sedište muza, kako piše u svojoj autobiografiji. Međutim, što je više ponet ovom raskoši prosvećene zapadne Evrope, utoliko ga više muči i pritiska tuga zbog zaostalosti svojih sunarodnika. Pritisnut željom da i sa njima podeli nešto od prosvetiteljske raskoši zapadne Evrope, Dositej kreće u ispunjenje svoje davnašnje želje. Počinje da piše i objavljuje na maternjem jeziku. Sravnjivajući ova mesta i ljude s prekrasnom, no bednom varvarskom Albanijom, s koliko dražim i milijim, toliko većeg sožaljenija dostojnijim zemljama, Srbijom, Bosnom i Hercegovinom, uzdisao sam i često gorke prolivao suze, sam sa sobom govoreći, kad će u onim prekrasnim zemljama ovaka učilišta biti? Kad će se i ona mladež s ovakovim naukama napojavati? Pa, baš u 18. veku su počele, po mom mišljenju, te veze, zato što su Halle i Leipzig dva grada koja su bila jedan centar evropskog prosvetiteljstva. I tu su dolazili ljudi da studiraju. Naprimer, mnogi poznati vaši medicinari su ovde studirali i završili ili su doktorirali ovde. I ja mislim da su baš u to vreme počele te veze između Balkana i Halleja i Leipziga. Ne volim da se kaže, što se nažalost još uvek govori, između Balkana i Evrope. Ja, i Balkan je u Evropi. Ovamo su dolazili studenti i mladi ljudi iz svih krajeva sveta. Znači, čak iz Indije, i šta ja znam, iz Rusije. Znači, to nije igra nikakvu ulogu. To je to što je, mislim, veoma važno da se to i danas kaže. Halle kao umno središte pulsira u 18. veku provokacijom novih misli i ideja. Франкл, как мы знаем, был пиетистом. Mm-hmm. Пиетизм – это особое, так сказать, радикальное течение реформации. Идея Франкла была распространить истинное христианство везде, во всем мире. И взгляд его был устремлен на восток, и поэтому в этой идее должна была переводиться Библия на все национальные языки, в том числе и славянские. И вот именно эта идея Франкла
взгляд на восток, так сказать, играла очень важную роль для связи с Восточной Европой. Какую роль при этом играла типография Франка? Да, это тоже очень важно, потому что типографию Франка купил уже в 1701 году. Эта типография называлась типография Orientalica et Exotica. Почему экзотика? Потому что там присутствовал кириллический шрифт, который был экзотичен. Кириллический шрифт был экзотика. Был экзотикой, да. Наряду с ивритом, еврейским шрифтом был экзотикой, да. И в этой типографии Франко хотел не только переводить Библию на национальные языки, в том числе и славянский, в том числе и на русский язык, но он предполагал все это напечатать. И напечатал в Хале так. Но что интересно, что эти книги, эти переводы послужили специально для сербов, для развития сербского языка, и там эти книги читались и стали основой славяно-сербского языка. Балканские славяне, православные славяне-сербы, были в это время не самостоятельными, они входили частично в Австро-Венгерскую империю, частично они находились под другим неславянским гнетом, так сказать. И поэтому вот именно церковнославянский язык в России, российское православие, которое было в то время в России, Россия считала себя со времен Ивана Грозного Третьим Римом, да, сербы, так сказать, ориентировались на это. Veze između Frankijevog centra i pravoslavnog sveta, takođe i Karlovačke mitropolije, pripremile su atmosferu i za Dositejev dolazak u Hale 40 godina kasnije. Frankijeva štamparija je igrala važnu ulogu u negovanju ovih veza, ali pre svega preko ruskog jezika. Ćirilica za štampanje slovenskih knjiga bila je ruska. Zato Dositej nije mogao da objavi svoja dela u Haleu, nego je morao preći u Leipzig i štampati ih u čuvenoj štampariji kod Breitkofa. Pored toga, Frankeova štamparija objavljivala je mahom dela religijske sadržine, dok su kod Breitkofa štampane i nereligijske knjige. Leipzig je i tak bio već grad sajma. I znači, tamo je život bio veoma razvijen. To je jedan razlog, ali što se naše nauke tiče, naravno, veliku ulogu igrala je štamparija u Leipzigu, gde su mnogi ljudi svoje knjige iz celog sveta tamo štampali. Breitkofova štamparija, koja je otvorena početkom 18. veka, imala je i slovo livnicu i to je vrlo važno za ćirilicu, na primjer. Mislim, to što su ljudi došli, dolazili koji su pisali ćirilicom, oni su tamo bili upućeni i zbog toga su mnogi i tamo odlazili. Dositej nastavlja da studira i u Leipzigu, a pored toga povremeno radi kao korektor za slovenske knjige u Breitkofovoj štampariji, kako bi zaradio novac da bi nastavio dalje da štampa svoja dela. U ovom gradu otkriva i čuvenog popularnog propovednika iz Švajcarske, Georga Joakima Colikofera, i vikendom odlazi da sluša njegove propovedi u evangelističku reformisanu crkvu. A jednu njegovu propoved, propoved o savršenom čoveku, će i prevesti na srpski jezik. Savršeni čovek, po meri prosvetiteljstva, bio je onaj čovek koji se usuđuje da kritički misli u skladu sa svojim mišljenjem, misli i izražava i sa tim u skladu i dela. Jednog prolećnog dana Dositej nosi svoj prvi rukopis u štampariju. Kakve li su ga misli obuzimale dok je hitao lajpciškim ulicama, stiskajući u rukama svoj prvenac pismo Haralampiju, a u nameri da čuvenom Breitkofu ponudi da u svojoj štampariji prvi put objavi tekst na srpskoj ćirilici. Svega nekoliko meseci kasnije odneo mu je i prvi deo svoje autobiografije Život i priključenija.
I dok je sa ushićenjem iščekivao da vidi svoj život u štampanom obliku, istovremeno ga je uguzimao i nemir i strepnja zbog ovog iskoraka koji je načinio sam u tuđini, daleko od svojih sunarodnika, bez jedne institucije iza sebe u dalekoj Germaniji. Život i priključenija. Ovo je ta prva knjiga štampana srpskom ćirilicom na jeziku u razumljivom narodu kod čuvenog Brajtkopfa. Ovo je iz više razloga revolucionarna knjiga za srpsku književnost i kulturu. Jer je u njoj prvi put umesto života svetaca opisan život jednog sasvim običnog čoveka. I to na tako zanimljiv i duhovit način da je srpski čitalac prvi put mogao slatko od srca da se nasmeje, uživajući u ironiji i autoironiji pisca. Ja bi teško žalio što i sad ne muče hrišćane, te bih se ja nama dao za zakon ispeći. A kad bi mi palo na um šta su pustinjaci radili i poslovali, krepko bi želio da se namerim na kog pustinjaka, da s njim odem u egipetske i u arapske pustinje, gde nema stope čoveka živa. Kako bi ko pošao u Senđurađ, Partoš i Bezdin, manastire nedaleko od Čakova, pošao bi i ja s njim, s nakanom da nađem kakvu pešteru ili ti pustinju i da tu ostanem. No, onda videći da kaluđeri jedu i piju kao i drugi ljudi, i ne čujući da se oko njih gdje naodi kakva peštera ni pustinja, nije ovo mesto za mene, mislio bi u sebi, pak bi se neveseo vratio u Čakovo. Po mojoj tadašnjoj pameti, Banat bi mnogo srećniji bio da je pun pustinjaka nego sela, varoši i gradova. Delo Život i priključenija prva je autobiografija ne samo srpske, nego i južnoslovenske književnosti. I ne samo to. Dosite je svoju autobiografiju objavio samo nekoliko meseci nakon čuvenih ispovesti Jean-Jacques Rousseau, koje su u istoriji svetske književnosti označene kao prva moderna autobiografija. Međutim, za razliku od Rousseaua, koji nije imao hrabrosti da svoju kritičku ispovest objavi za vreme života, nego smo o tajnama i oštroj kritici koju je uputio ondašnjem društvu saznali tek nakon njegove smrti, Dositej je sasvim svesno načinio ovaj rizičan iskorak. On je u Životu i priključenijima kritikovao tri vrlo važna stuba ondašnjeg društva. Zalagao se da se manastiri u škole i učilišta pretvore, a tražio je posebno da se dozvoli obrazovanje ženskoj deci i da se ženama koje su po treći put ostale udovice ipak dozvoli sklapanje četvrtog braka. I najvažnija kritika koju je on izneo u Životu i priključenijima jeste kritika sujeverja. On je insistirao da se umjesto mraka unese bar tračak prosvećenog razuma. Arhijereji Božiji, sveštenici mirski koji čitate sveto evangelije, vičite, vičite k narodu. Vaša je to dužnost, zato ste oci i pastiri. Ne izdajte čisto Hristovo učenije. Blagi spasitelj ni na što tako nije se srdio. Krotki Božji jagnec ni na što tako nije se gnevio koliko na sujeverje, na licemerje i na lažljivu i pritvornu svetinju. Ne bojte se, narod. Miliji ćete, draži i česniji narod u biti kad mu otvorite oči uma i kad ga prosvetite. Dobar je narod i blag. Ako li u čemu pogrešava, ne čini iz zla srca, nego iz neznanja. Vi crkovni predstatelji, nemojte sakrivati
evangelsku istinu. U ovom nizu knjiga pohranjene su ideje i znanja u koje je Dositej uranjao tokom svog studijskog boravka na Univerzitetu u Halleu. To su knjige njegovog profesora Johana Augusta Eberharda, potom čuvenog filosofa Fridriha Velikog, čiji je citat uzeo za moto svog stvaralaštva. Previsoka mudrost nek na nebu stoji, istrebiti sa sveta zlobu, to su trudi moji. I to su knjige mnogih drugih najvažnijih prosvetitelja onoga vremena. Immanuela Kanta, Mozesa Mendelsona, autora koja je Eberhard na svojim predavanjima citirao, Voltera, Fenelona, Šeftsberija. A ovo ovde, ovo su sve knjige koje je Dositej napisao i objavio tokom svog boravka u Halleu i Leipzigu. Ovo su četiri ključne knjige za istoriju, ne samo srpske, nego i za istoriju južnoslovenske književnosti. I zbog svega toga mi danas možemo reći da je Dositejev boravak u Halleu i Leipzigu predstavljao prekretnicu, ali ne samo na njegovom ličnom životnom putu, nego i na putu kulturnog razvitka srpskog naroda. A da li smo svesni u kom trenutku se Dositej angažovao na pisanju i na objavljivanju svog prvog dela pisma Haralampije? Also wenn das die ungefähr die Anfänge der Aufklärung in Serbien sind, dann fängt die serbische Aufklärung gleich auf einem avancierten Stand an. Ja, denn das, was dieser Brief an Haralampije enthält, das sind die Kernpunkte, die Eberhard als Kennzeichnen eines aufgeklärten Zeitalters, eines aufgeklärten Volkes angibt. Ja, bei Obradovic sind das natürlich erstmal Forderungen, ja, und auch Eberhard sagt nicht, dass sich das alles schon, dass das alles schon verwirklicht ist, aber ein ganz wichtiges Kriterium, das er nennt, ist, dass die Aufklärung sich an alle richten muss. Ja? Ja, und das genau. ist ja ein großes Anliegen auch von Obradovic. Genau. Ja. Und dann in dem Sinne würden Sie sagen, dass Obradovic in the right time and the right place? Ja, vollkommen. Vollkommen, ja. Ich glaube, also er hat offensichtlich großes Glück gehabt, hier mit Eberhard zusammenzukommen. Das war der richtige Mann für ihn. Moja će knjiga biti za svakoga koji razumeva naš jezik i ko s čistim i pravim srcem želi um svoj prosvetiti i narave poboljšati. Neću nimalo gledati ko je koga zakona i vere, niti se to gleda u današnjem veku prosveštenom. Po zakonu i po veri svi bi ljudi mogli biti dobri. Svi su zakoni osnovati na zakonu prirode. Ovo su tekstovi iz novina koje su pratile akademski život najistaknutijih prosvetitelja onog vremena. Eberharda, Kanta, Mendelsona, Baumgartena. I u ovim novinama je objavljen i prvi prikaz života i priključenija. 10. juna 1784. godine Hallische Neue Gelehrte Zeitungen su objavile, dakle, 3 meseca pre Mendelsonovog teksta u Berlinskom mesečniku i 6 meseci pre čuvenog Kantovog odgovora na pitanje šta je prosvećenost, ove novine su objavile prvi prikaz Dositejeve autobiografije. I evo kako je u njima prikazano njegovo delo. So klein dieses Buch ist, so groß ist gleichwohl das Verdienst des Schriftstellers. Dakle, iako je mala knjiga, u smislu obima i formata, jer je njegova autobiografija bila objavljena na 8 tabaka, utoliko je zasluga njenog autora veća, a njeno objavljivanje vredno pažnje. Jer on izvrsno preporučuje duh iskrenog delatnog hrišćanstva i pravog čoveku ljublja. Kako li je Dositeju lupalo njegovo spisateljsko srce dok je čitao ovaj pohvalni osvrt na svog prvenca?
Sigurno je morao misliti da mu se isplatio sav trud koji je uložio u učenje jezika i sve staze koje je prešao od Čakova u Banatu pa do Hale u zapadnoj Evropi. Jer ovo je zaista bio pohvalni osvrt ne samo na njegovo delo, nego na celu našu književnost i njen simboličan ulazak u zapadnu Evropu. No strepnja od toga kako će ova biti knjiga primljena među svojima morala je biti još veća. To je uvek teži zadatak. I zaista, Dositejeva borba tada tek počinje. Dositej gotovo istovremeno dobija dva pisma koja predstavljaju dve različite reakcije na njegovo tek objavljeno delo. Jedno je od čuvenog Simeona Zorića, general-majora iz Ruske carevine, inače Srbina. I Dositej je ushićen već videvši ime pošiljaoca. Zorić? Zorić! Prilepio sam ga usnama mojim. Pohvaljuje me i javlja da je sa velikim zadovoljstvom čitao pisanije moje. Od velike radosti slatke iz očiju izvirale su mi kaplje. Kakovo blagorodno srce, kakva prekrasna i carska duša. Major general Zorić iz Rusije mu je zapravo poslao podršku i obećao finansijsku pomoć u nameri da ga ohrabri da nastavi da piše i objavljuje knjige na maternjem jeziku. A šta je pisalo u drugom pismu? Piše mu izvesni monah Serafim i o tome Dositej kaže sledeće. Dobio sam jedno pismo puno vike i ukora. I što je još smešnije, pretnje. Pita me ko sam ja, te uzimam učiteljski ton, i ko mi je dao ovu vlast. Hoće da mu kažem što su mi postovi i duge molitve krivi, što li mi smetaju te sam se na njih opolčio i podigao. I opominje me da pazim dobro, da potkopavajući sujeverje ne obalim pravoverje. I još mi kaže da osim mene, u naciji našoj ima još učenih ljudi, koji, kad ščepaju protiv mene pero, ugrijaće mi uši. Otac Serafim predstavnik je stare kulture i običaja koje je Dositej tako oštro kritikovao. A sa druge strane, Zorić predstavlja glas publike oduševljene novim progresivnim prosvetiteljskim idejama, sročenim tako jasno i napisanim na jeziku koje je svako mogao razumeti. Dositej je već pišući Život i priključenija bio svestan bure koju je mogao izazvati svojim kritičkim tekstom. I zbog te strepnje knjigu je završio dijalogom sa samim sobom, imenujući svoj alter ego Zilotije. On pita Zilotija, može li se nadati da će biti kakva korist i dobro od dela koje piše? I sam sebi zapravo kao Zilotije odgovara. Druže moj, gledaj ti šta radiš. Ti hoteći da u omrazu metneš zloupotrebljenija i koje kakve su jeverice, bojim se da samo sebe u omrazu ne metneš. A navlastito ako te gdi kaluđeri uvate, teško tvojim leđima. I nemoj mi reći da ti nisam kazao. Ti znaš da naši pravi revnitelji hoće i iziskuju da narod vavijek kao pod ularom ostaje, da slepo sleduje i veruje sve što mu se kaže. Ti znaš da tvoji Srblji, koji nisu naučeni slobodno misliti, kad te novine od tebe čuju, reći će da si jeretik. Potpuno svestan rizika koji je na sebe preuzeo, kasnije je ponavljao da bi mu draže bilo pre i otrov kao Sokrat popiti, opštu psovku poruganije, pljuvanije, pa čak i samu smrt kao spasitelj naš Isus Hrist podneti, nego takoj sramnoj politiki pokoriti se. I uprkos raznim pretnjama koje je dobijao, Dositej je nastavio dalje hrabro svojim putem. Putem istine, putem zdravog razuma, putem kritičkog mišljenja, u nameri da donese
zrak svetlosti veka prosvećenosti svome narodu.